kako si? Super, ti? Pa ja sam dobro. Ne tako kao ti, vidim lepa nova boja kose. Nova. O. I to sveže nova. Sveže nova. Sveže nova. To za Uskrs da budeš lepa. Pa da. Da, dobro. Nataša Lukić na Instagram profilu My Little Kitchen for Everyone. Dobro nam došla. Bolje vas našla, po ko zna koji put. Baš, nećemo više ni da brojimo. Dođi samo da te pokažem. Imaš lepe cipele, sva si se lepo sredila, nova frizura, sve. Da. I šta to su nam suknje? Ukomponovali smo se. Da, ukomponovali. Kao da smo se dogovarali. Eto. Nismo ništa. Eni će ovaj rajf u jednom trutku da spadne, pa ću ja da ga fijuk, ali morala sam zbog Marine malo da ga stavim, da ispoštujem. Lep je, lep je. Lep je. Nećemo dalje, izvoli. Hvala. U susret. Uskrsu. Jeste. Nešto spremamo uskršnje. Da. Šta si odlučila? Pa, odlučila sam mini kuglofe sa jagodama i belom čokoladom. I da ih ukrasimo malo onako. Uskršnje. Da, uskršnje, da ih ušarenimo. Evo, hoćemo da krenemo. Da krenemo. Znači, uzimamo... Ja sam sad pola mere, a inače idu... Ti govori celu meru. Celu. Da, da, govori celu. Idu dva. Uskršnji mini kuglofi. Jeste, idu dva jaja. 80 grama šećera. I što je najbitnije, ne treba ni mikser, ništa. Samo ovom žicom se malo... Ručno. Ba, da. Tako da je to super stvar. Znaš šta, upravo si ti. Ja sad razmišljam nekada kada su svi ti praznici pa se mi trudimo to da pravimo, to da mesimo, to da... I onda na kraju izgubiš potpuno draže uživanje. Da, izgubiš ceo dan, izgubiš i volju da jedeš, bar ja. Jeste, i nekako nisi sa porodicom dovoljno. Pa dobra, ajde. Mada, eto, ja volim u posljednje vreme stvarno sve ovo što se na brzinu sprema. Slažem se, što manje vremena više uživanje u tome onda. Onda stavljamo 250 ml mlijeka. U jaja, koje to malo promutimo sa šećerom. Da, jaja sa šećerom malo promutimo. Ide mlijeko. I ide 250 grama brašna. E sada, može, ja sam ovdje pomešala belo i kokosovo brašno. Čekaj, kokosovo, ovo iz kesice je malo veće i deluje mi jako sitno. Pa... Kad se pomeša s ovim brašnom, vidiš kako se sakrilo. Dobro. A miriše. Da. Sad tu može da se doda i mleveni badem, mleveni lešnik, šta ko voli. Uglavnom treba da bude... Ukupno koliko grama? 250. Dobro. Onda ubacujemo kokosovo ulje, 80 mililitara ili 80 grama. Sad ne mora kokosovo, može i obično, ali ja volim to kokosovo ulje. I ubacimo... Malo praška za pecivo, pola kesice. Pola kesice. Jeste. I malo vanilin šećera, čisto ko koliko voli. Ja stavim nekad celu kesicu. Ja nekad i dve. Da, sve zavisi. Volim da mi miriše na vanilu. A kako farbaš jaja? Ono standardno sa ovim bojama, kupovnim ili imaš? Standardno sa kupovnim bojama, ali znaš ona tehnika sa salvetama? Pa kad tapkaš sa salvetama, pa ona je ispodno onako šarena, uzmeš više boja. Ja to tu godnicam radila, nekad davno jesam. I meni je to zanimljivo i super, svako mi je šareno. Jest. Efektno je, a opet to ne oduzima mnogo vremena. Vremena, shvatili smo. Da, ne voliš kad nešto oduzima puno vremena. Evo, masa je gotova, sad se tu nasecka bela čokolada, može i crna. E sad, kad je bela čokolada, nije loše da se stavi malo manje šećera, pošto je bela čokolada slađa. Jes. Ali opet sve zavisi od ukusa. Ja ne volim kad je nešto mnogo slatko, pa ja onda izbegavam šećer. Neki me kritikuju zbog toga. Ko, na primer? Tata. Jel? On voli jako slatko. Da. I on ne voli recimo crnu čokoladu i kaže nemoj te gorkiše da mi praviš, napravi mi slatkiše. To mu je gorko? Da. Kaže napravi mi slatkiše, nemoj gorkiše. Da. Još kako je to sve različito u stvari. Evo ga. Ja obožavam crnu. Više nego belu. I ja. Jel da? I ja. Meni bela nema ukus čokolade. Više mi ima ne znam, puter neki sa vanilom. Tako mi je ovaj... Ali ajde, kao uskrsi pa da stavim belu čokoladu. Da. Evo, ovdje imamo jedan lep predlog. Ribu kako možete da napravite za veliki petak, što da ne. Da. Ovdje imamo i sočivo, pa i to može biti dobra ideja za veliki petak. Pa da. Pa tu su onako par posnih. Pa kao posla da bude. Da, par posnih jela.
Pa imamo tu svega i svačega. O, šta ti je ovo? E, nećeš verovati, to je zapečeni, punjeni pire krompir. Zapečeni, punjeni pire? A što nam to nisi nikad pravila? Pa pravit ću. Pa moraš. Niste tražili. Sebično, samo ti i ti. I to je punjen sa slaninicom, kajmakom. Eto ideje za uskršnji ručak u nedelju. My Little Kitchen for Everyone. I stvarno jeste za sve. E, sad kad si unutra stavila cetkovu belu. Jeste, bela čokolada. Jagode idu na kraju, u stvari jagode se u kalup stavljaju. Ne mešam ih odmah sa masom, nego uzmem... Ajde, sa malom kašićicom ću. Na dno kalupa se stavi masa. Prvo, pa onda staviš jagodice. E sad, ako nemate ovakve kalupe, mada su slatki za male mafine, baš su slatki. Može i jedan veliki. Ili oni obični za mafine, ne moraju da budu ovi za kuglofe. Da. Jedino što su slatke, zato što kad se okrenu imaš mjesto za jajašce, ovako kada bude ovako tu, ali možemo malo da udubimo i mafin obični pa da stavimo. Može, pa da, pa da. Ovako malo više kao gnezdo, tako da je zato slatko. Da, na sredinu si stavila jagode. Jeste, na sredinu jagode. I sad kad se prave u onim običnim kalupima može i od ozgo, sa ovim nema smisla pošto se okreće. Okreću. Da, da, da. Ali kad je običan kalup, super je kad su od ozgo jagodice. Znači, prvo stavimo malo ovako. Jeste. I koliko bude ovih kuglofa malih? Od ove smese bude 12. Tako. Eto, to nam je to. I u rernu na koliko stepeni? U rernu na 200 stepeni ide nekih 20, 22 minuta. Sve zavisi od rerne. Od rerne, dobro. Znači, ne više. Staviti slobodno. Ne više. Pre nego što doneseš ove koji su gotovi, a znam već da imaš, pošto ti veoma voliš da štediš vreme, to smo shvatili, znači da ne kuvaš puno, ne spremaš dugo i da bi što više uživala. Ja ne znam, jesi li probala novi Peri Extra Plus? Više nije toliko nov, svi ga vi znaju. Nije nov, meni bar nije nov. Jel nije ni tebi nov? U mojoj kuhinji nije nov. Pa izvoli onda, ne moraš, ne moraš danas. Ne, sa Ferijem je zadovoljstvo, prati, tako da nije problem. Jel li brzo gotovo? Da. Toliko brzo opere, tako lepo zapeni, odmah jednom samo provučnom sunđerom masnoće je skinu. Jeste, jedna kapljica je gotovo, da. E, bukvalno. I baš jeste tako, ali suština je, sada nam dolazi 1. maj, a bit će puno sudova, bit će Uskrs i hoćemo da smo s porodicom i da štedimo vreme, tako da... Fer je tu. Fer je Ekstra Plus za vreme provedeno sa porodicom Plus. Jel' tako? Jeste. Neću sada do kraja, mada smo mogli i očas posla, ali nećemo da bismo pokazali rezultat, odnosno uskršnje. I ne mogu više ovo da držim na glavi. Moram da skinem, izvini Marina, evo, potrudila sam, dala sam sve od sebe. Evo ih. Gotovi mafini, sad ćemo da ih ukrasimo. Dobra. Nije to još gotovo. Evo nam je otopljena čokolada, samo kašićicu da uzmem. Kako je to sad čokolada, nekakva... E, to su sad ove nove, sa raznim ukusima i u raznim bojama. Ovo je karamel. U stvari sad možemo bilo koju boju koju hoćemo da stavimo preko. Pa da, imamo i u boji. Imamo? Ima još? A, ti si one napravila. Da. Dobro, dobro, dobro. Čekaj da sklonim ovo da ne smeta. E, može. I onda? Evo ga. U sredinu možemo da stavimo jaja, ali s druge strane, kao što sam rekla, ako imate mafine, samo malo onako utapkate u sredini. Sad nismo baš precizno ovu čokoladu, ali nema veze. Kad se stegne, bude sve kako treba. To. Evo su i jaja. Kako si napravila ova jaja? E, jaja sam napravila od mlevenog keksa. I isto sam mleveni keks. Jeste. Mleveni keks, doda se malo putera i malo mleka. Eto, da se dobije takva masa i rukom se napravi oblik jajeta i onda čačkalici su zbog umakanja u čokoladu. A, i onda ga ovako fino. Pa da. Sa svi u boju koju hoćemo. Da. I imamo prava čokoladna jaja, ne moramo da kupujemo ona. Jestiva su skroz. Skroz jestiva. Evo. E sad ovaj... Ko ne pronađe ovu, ja sam sad kupila ovu čokoladu u boji, ali uopšte ne mora, ta može bela čokolada pa da se dodaju ove prehrambene boje u nju. Pa može i tako da se oboji. I sad ovo samo stavimo da se osuši ovo jaje ovako? Jest. Da. Mislim, ovo. Pa da. Ohladi skroz.
Evo ga. Evo, i baš su lepi, ali ti imaš još tamo. Jeste. Donesi. I eto, bukvalno za pola sata super slatkiš. A evo kako to izgleda sa ovim čokoladama u boji. U boji. Da. I ne znamo koji su lepši, meni sad žao da ih diram, da ih ostavim za Uskrs. Pa... Mada su sigurno ukusni. A možda ovaj tu da probamo koji nije skroz... Pa može. Ajde, hoćemo njega, bar malo. Može. Evo tebi s jedne strane, ja ću s druge strane. Može. Dakle, za pola sata gotovi uskršnji kuglofi mali, u isto vrijeme i oprano sudove. Sudovi... Sve. Či? Sve nam je... Čekaj, čekaj. A, dobro sam tebi dala sebi, nisam. Hoćemo ovaj da... Ja krenula na ona ipak. Evo, ja ću odavde, možda. Evo su i jagodice u sredini. Evo, sad ćemo da okrenemo da vidite kako to izgleda iznutra. E, tako. A sad jagode, da, to sam zaboravila da kažem, ako su mnogo vodene, mogu ovaj, da se pospu malo ili mlevenim keksom ili grizom. I čisto onda da neku... unutra. Da, da. Mm-hmm. Mada ove sad jagode i nisu toliko vodene. Mmm. Što dobro slažem. Kokos i jagode. Mmm. I ova karamelica. Evo. Sad imamo pravu gozbu. E, sad možemo da uživamo.